Priprema novogodišnjih i božićnih praznika prava su prilika za porodično okupljanje i porodično druženje, poručuju kreativni vaspitači iz vrtića Happy Kids. Jedan od načina izrade tih ukrasa za ukras vaših domova jeste da napravite viseće ukrase ili možete napraviti recimo lampione za jelku od raznobojnih papirnih i svetlucavih traka. Za izradu ukrasa potreban je papir A4, makaze i lepak. U nedostatku lepka može se koristiti heftalica. Ukoliko uzmete papir A4 formata, u našem slučaju mi smo se opredelili da ga sečemo po njegovoj užoj strani, pri čemu je širina tog papira 1 cm. Naravno, vi širinu te papirne trake možete prilagođavati prema sopstvenim potrebama, pri čemu ona može biti duža, kraća, uža ili šira. Kada ste isekli papir A4 formata na te vaše papirne trake, vi ćete prosto spajati te slobodne krajeve papirne trake i formirati jedan papirni prsten. Kada ste formirali prvi, kroz njega ćete provući narednu papirnu traku i formirati sledeći papirni prsten. Proces ćete ponavljati sve do tog trenutka dok ne formirate zapravo jedan dugačak lanac tih papirnih prstenova, a naravno dužinu ćete sami odrediti. Mi vam iskreno preporučujemo da u okviru svoje porodice organizujete jedno takmičenje kako biste zapravo shvatili ko je od vas najstrpljiviji i ko može da napravi najduži lanac. A ako vam ponestane ideja, pitajte svoje dete šta su sve radili u vrtiću. Iznenadit ćete se koliko je malo novca, a mnogo mašte potrebno za divno provedeno zajedničko vreme.